Ćao ljudi, nastavljamo da uživamo u backstage-u Men Stage-a. Sa nama je Dina Jašari. Kako si, Dina? Zdravo, ja sam super. Evo, slušam različna muzika na site strani. Malo sam se prošetala. Baš je, lepo je. Imala si priliku da se, da kažemo, prošetaš, što kažeš. Da, da, da. Zitu. I kako ti izgleda, kako ti se da, čini kao je, iz perspektive publike? Baš je sve onako veliko, ludo, glasno, baš je lepo i sviđa mi se i voljela bi da dođem samo kao publika, pošto, znaš, kad je radno, kad sam imala, kao, pevala sam sad kao pred pola sata i sad konačno mogu da se opustim i da vidim što se dešava. Prvi put si na Exitu, da li je bila trema, da li je bila neki pritisak? Pa normalno, hvala Bogu, kao nastupila sam na Exit, tako da kao imala sam, mislim, pozitivna trema i veoma sam srećna što sam stigla do to da imam nastup na Exit, pošto sam prilično nov artist. Mlada artistkinja, kako bi rekli. Tako je, tako je. A šta ovako inače za tebe znači Exit kao artista? Pa to je baš velika šansa da predstavim svoja muzika i lepo iskustvo je to, normalno, mislim. Ti jesi mladi artista, ali ti za sebe imaš fine projekte kao Hemi projekat, na primjer, šta možeš o tome da nam kažeš? Tako da, pa ovo se desilo pošto ja sam finalist za Hemi nagrade i kao oni su mi pomogli da ja imam nastup na Exit festival, isto imala sam i nastup na Ment festival u Sloveniji, tako da oni rade na to da ove neke jugoistočne evropske zemlje, da artiste iz te zemlje da imaju šansu za eksport, za malo vmrežuvanje na muzika, na takve neke stvari i baš je super biti deo to. I preporučam na svi artisti šta radi sami, što su ono indie artisti DIY, da se mešaju sa ljudi i da nastupaju. Naravno, treba čovjek da ulaže u sebe, kako bi rekli. Pa normalno, i da se slobodno pusti u tu vatru, kako bi rekli. Tako je to. Evo, ti si imala prilike da nastupaš, evo, i na Exitu i na drugim festivalima, a i na, da kažemo, manjim binama. Šta je tebi bliže, onako, tvom srcu? Jesu manje bine ili festivalske bine? Šta ti je bliže? Pa, interesantno, pošto Fusion Stage je festivalska bina, ali nije main stage, znaš. Kao, ja volim takve neke male bine, što, mislim, nije bilo baš mala bina, ali... Pa dobro, nije baš Fusion mali. Da. Možda ali, je manji. Manji nego one velike na main stage, ali volim kad sam bliže do publiku, kad mogu da vidim lica, kad... i reakcije i sve to, kao volim kad sam bliže. Ti si, da kažemo, i pobednik i nosilac nagrade Milan Mladenović. Da, tako. Da li je to neki pritisak? Pa, isto i to se desilo nekako neočekuvano, to je bilo prošla godina, u septembar sam dobila ta nagrada za pesma Doma i to mi je donelo baš da ljudi me doznaju i pošto ja sam radila moja muzika, producirala sam kući u mojoj sobi, to je bilo kao neka moja vrsta terapije u vremena korona. Da. I onda to mi je sve, postirala sam to sve na mojoj socijalnoj mreži i sve ove stvari mi donesu kao nove, mi otvore nove vrate i šanse da nastupam i da pevam to što sam pisala kući. I ti si sada osoba koja treba da preda nagradu sledećem nekom mladom izvođaču, je tako? Tako da, to se dešava svaka godina na 21. septembri kad je bio roden Milan Mladenović, tako da i imaću i nastup sa moj bend. Tako da to će biti interesantno. Da li možemo sljedeće godine da te očekujemo na Exitu? Pa, kao publika sigurno, a za nastup nikad se ne zna. To je poslovni deo, da kažem. Da kažemo poslovnih deo. Gde može publika tebe kao Dinu da čuje i vidi u narednom periodu? Znači, sad imam turneja u Hrvatska kao juli i avgust na Makarska, na Zlarin, na Mljet, na Lastovo, isto i u Zagreb na 4. i 5. avgust. Kao sve to mi je postirano na socijalne mreže, ljudi mogu da vidu. I onda 21. septembri
a još se ne zna, ok, nema veze. Dobro, u svakom da, slučaju kad pogledamo to... radno je leto da, cijelo, da, ne, znači turbo. Neće biti odmora. Nema šansi za to, ne. Nema veze, možda će biti vremena za zimovanje. Hvala ti što si izdvojila vreme i što si se ispričala sa nama za našu SE televiziju, a sada te puštamo da uživaš u prelepom drugom danu Exit Festivala 2023. Super, hvala i vama. Još jedno hvala. Prijatno ljudi, a mi nastavljamo da uživamo. Pozdrav!